Ćao. Rešio sam da sa vama podelim znači, moj novi wizard što sam počeo da pravim. Pa da krenemo, da ne pričam mnogo. Znači, pokrenemo Kodi, znači to je sveža instalacija, 17.4 i napominjem, znači svi moji buildovi biće za 17.4 dok se makar ne pojavi kvalitetna verzija 18.c. I znači kad idemo na sistem, znači ovde u file manageru, ovde add source dva put, znači imam i onda kucamo znači http ostavit ću vam u opisu videa ovaj poveznicu za ovaj link i znači ok, to je lako ok. Idemo sad nazad, znači desni klik, još jedan put nazad, ovde na add-ons, onda iz ovog kao paketića ovde, install from zip file, settings, čekiramo ovo ovde, yes, idemo znači nazad, desni klik, install from zip file i evo ga ovde, to je lako, plugin video, to je lako. I sad možemo i nazad, idemo i čekamo da se instalira, znači wizard, evo ga, znači instalirao se, idemo znači na jedno od ova dva, ali znači može bilo koji, to je lako. I sad vidite ovdje ima znači trenutno, ko je gledao ranije moje klipove, znači Kodi Srbija, onda ovaj mini build Nevena i ovaj u pripremi, to je znači trenutno ga radim, o manastirima iz pravoslavnih zemalja. Znači, bit će iz Gruzije, iz, da kažem, Rusije, Bugarske, Rumunije, Grčke, Srbije, Jermenije i tako, znači, za svaki meni bit će po jedna zemlja, po jedno 5-6 manastira i nadam se da će to da vam se sviđa, ali napominjem, znači, još uvek nije kao zove da se instalira, jer je još u pripremi. I tako, znači, otprilike, to je to, znači sad vi, promenit ću i dole u opisu mojih videa sve ove putanje, znači sad će biti ovako, znači samo dodavat ću ovde, znači, druge wizarde i to je otprilike to, i znači, više nisam na Dropboxu instalirao, kao zove, uploadovao ove moje buildove, jer dnevni je oko 20 GB, znači limit je 20 GB, a verujte mi da bi ja povećao limit, mora bi da platim, mada platim i to mi već nije, ipak ovo je sve volonterski, što bi ja dao novac za nešto što nemam koristi, jedino je čiste ljubavi. Znači, da bi vi mogli, da kažemo, brže da skidate. Znači, budite malo strpljivi i ovo je sve radi sad, znači, ovaj, kao zove, novi server radi, samo, znači, budite strpljivi i lajkujte, šerujte, obavezno se preplatite na moj kanal, to mi je podrška. Znači, ovo što radim, da pominjem, sve je to volonterski, ovo za vas. Pa, nadam se da i vama nije teško da jedan like i subscribe. To je otprilike to, toliko sam teo sa vama to da podelim, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!